prema nauci se rodila negde u petom razredu, kad sam zapravo, odnosno prema fizici, kada sam zapravo bila malo devastirana time što mi se nije svidala tipa biologija, geografija i istorija i ja nisam više znala kako da imam volju da idem dalje u osnovnu školu. I onda sam pričala sa majkom i onda mi je otkrila taj svet fizike i objasnila mi da zapravo mnogo stvari može da se objasni preko fizike koje ja nisam mogla da verujem, ono što radimo i svakodnevno i mnogo više. I onda mi je pričala o fizici elementarnih čestica i pričala mi je o atomima. Naravno, to nije bilo neko shvatanje koje sam mi radimo na fakultetu, ali meni je to tako privuklo pažnju da možda možemo sa nečim što je tako sitno kao mikrosvet da objasnimo neki makrosvet. Tako da je meni to bilo fascinantno i to me guralo. Ja sam znala kad sam upisala i dalje srednju školu, šta ću ja dalje da studiram, samo ja mislim iz tog razgovora koji sam imala sa njom u petom razredu. Kad sam došla na fakultet, sve mi je bilo novo. Obzirom da sam došla iz obične gimnazije, jako sam osjećala pritisak od ljudi koji su došli iz mnogo jačih gimnazija, kao što je matematička gimnazija, i one su uvek bile na glasu. I onda sam nekako imala taj takmičarski duh koji sam nosila i kroz osnovnu i kroz srednju školu. On je nekako proradio više na fakultetu i onda sam se zapravo borila da dokažem da sam ja tu sa njima, da nije to zato što sam ja došla iz neke obične gimnazije da manje znam i da manje mogu. Tako da nekako sam iz te tačke gledišta prosmatram fakultet kao neko takmičenje, možda je to loše, ali nekako meni tako prije da radim, tako me motiviše da radim dalje. Već u prvoj godini fakulteta pozvali su me da budem asistent na master klasu, pošto sam bila polaznik master klasa CERN-ovog u trećoj godini srednje. I tu sam imala iskustvo da sam pokazivala polaznicima kako izgledaju vežbe, kako mogu da detektuju te elementarne čestice i sami na neki način da analiziraju podatke i da vide kako izgleda taj svet nauke. Tako da sam usput iskoristila neki trenutak da promovišem nauku, jer mislim da je stvarno šteta što svi beže od nauke, odnosno većina ljudi ovih dana. Naredne godine sam dakle bila isto asistent na master klasu, ali naredne godine sam bila i u Beogradu i u Nišu, tako da sam mogla da vidim kako rade različiti studenti koji su odrasli i sticali znanje u različitim sredinama. I kako je njihov odnos i koliko su opušteni kada pričaju o nauci, kada zapravo žele da postavljaju pitanja. Čini mi se da je to ono što sam najviše primetila, je imaju neki strah od postavljanja pitanja. Ja bih baš volela da se taj strah razbije i da koliko god misle da je glupo pitanje, da ipak ga postave zato što možda će to da ih spreči, to malo zrnce straha, da razumeju sljedeći naredni koncept ili i onda na kraju da kako se ta pitanja u njihovoj glavi nagomilaju, da ih od nauke, što stvarno nije cilj. Mi smo tu i kao asistenti i profesori da im objasnimo sve što im nije jasno i da im pomognemo da oni sve razumeju koliko je to u našoj moći. U Petnici, pa obzirom da seminari traju mnogo duže, master klas traje jedan dan i tu polaznici imaju sat do dva da se upoznaju sa kako se detektuju čestice i uopšte način rada naučnika. Ovde na seminaru imaju po 7 dana, ako ne i više ukoliko je u pitanju letnji seminar. Ja sam konkretno bila prošle godine na letnjem seminaru. Tu se uglavnom rade neke eksperimentalne vežbice, pišu se izveštaji, tako da su mi pomagali da se konceptualno razumeju kako se rade određene vežbice, zašto to rade, pa dalje kako se pišu izveštaji, seminarski radovi, jer je to jako bitno. Mislim da se to na neki način preskače u osnovnoj ili srednjoj školi. Dalje, onda sam na zimskom seminaru ove godine prvi put držala predavanje samostalno u Petnici. Držala sam predavanje vezano za standardni model. Pokušala sam da nekako na njih prenesem moju ljubav prema tome koju ja nosim od
kad bi majka pričala o tome u petom razredu. Mislim da je to jako bitno zato što nekako čini mi se da i nauka je stavljena po strani u odnosu na, sve, na svakodnevna zbivanja u srednjoškolskom životu i da su pretrpani informacijama i onda da se samo otvori neki predobar um koji zapravo bude, stvarno mogao da donese nešto novo. Možda to nisam ja, zato mi je to bitno da neko sljedeći, možda mlađi, može da ostvari nešto revolucionarno. Ja sam prvi put otišla u CERN u drugoj godini srednje škole. Međutim, tada je više bilo onako turistički, ali smo imali i dalje predavanja. Proveli su nas kroz laboratorije određene. Sljedeći put sam bila u CERN-u u prvoj godini fakulteta. Tada sam bila dva puta. U februaru sam bila na IAPS to CERN. To je studentska organizacija na svetskom nivou koja organizuje posjete CERN-u. Tada smo bili na univerzitetu u Ženevi, tako da smo imali neka predavanja iz matematike, nešto malo zanimljivije i čudnije u odnosu na naše neko razmatranje, pošto mi volimo to da se pidlačimo i da budemo detaljni jako, kako da dođemo do nekog koncepta iz matematike, a oni su samo odjednom to prevrnuli, natrali nas da razmišljamo šta bi bilo da ništa od toga ne znamo. I da se vratimo na to kako su razmišljali, na primjer, stari Grci i kako su došli, ne znam, do Pitagorine teoreme, zašto je baš to tako, da sad mi razmišljamo bez ičega što mi znamo od predznanja, što je meni bilo jako interesantno jer nekako izbacilo nas je sve iz komforne zone. Sljedeći moj odlazak u CERN je bio na letnju školu antimaterije. Tamo sam bila 7 dana i naravno kao što se samo ime seminara kaže, najviše se fokusirala na antimateriju, što je meni bilo nešto potpuno novo, zato što fizika elementarnih čestica, ono što sam ja dotad znala o tome je suštini fizika visokih energija i kako da mi ubrzamo te čestice, i onda odjednom su mene ubacili u to da ja treba da razmišljam o tome kako da usporimo čestice i kako da ih zaustavimo i kako da ih uhvatimo. Tako da je to bio potpuno neki novi svet za mene i to je zapravo u nekom trenutku me bacilo na razmišljanje da li je to neki put u kojem bih ja možda išla. To mi se činilo kao možda neki put koji može da probije granice trenutno našeg poznavanja univerzuma. Tako, možda i jeste to neki naredni put, ali se čini da je jako težak i poprilično fundamentalan, pa je tu i veća borba kako doći do nekog projekta. Prošle godine sam dobila projekat na Institutu za fiziku ovdje u Beogradu, u Zemunu. Minimalna supersimetrija je bila u pitanju. Pošto mislim u trećoj godini se objavljuje ko je najbolji student u generaciji, ja sam izabrana za najboljeg studenta u generaciji. U generaciji, ali na teorijskoj i eksperimentalnoj fizici. U februaru ove godine sam preuzela funkciju studenta prodekana. Kao mala, oduvek sam voljela umjetnost. Moja zapravo prva neka želja čime sam ja zamišljala da ću se baviti u životu je bila balet. Ja sam s 3 godine počela da treniram balet, a kasnije upisala i osnovnu baletsku. A u međuvremenu mi se razvila i želja i volja za muzikom. Ja sam imala komšinicu koja je svirala violinu. Ja sam obožavala da samo sedim u dvorištu i slušam ju kako svira. Negde sa 4-5 godina sam ja prvi put držala violinu i to je meni bio jedan od najsrećnijih trenutaka. I kasnije sam upisala i osnovnu muzičku školu. U toku srednje škole sam svirala violinu i klavir. I dan danas se bavim time u slobodno vreme i to je nešto što me ispunjava. U 4. razredu srednje muzičke škole jedan profesor je napisao kompoziciju za mene koju sam ja izvodila na takmičenju. Zvala se Planinske priče 1 i 2. U međuvremenu, isto u osnovnoj školi je to krenulo, sam slikala i dosta sam crtala. Išla sam i u slikarsku školu koja je bila subotom, tako da sam mogla da postignem sve. I imala sam svoje sopstvene izložbe u Čačku. Thank you.
Dalji planovi su mi da prvenstveno završim fakultet, ako je moguće sa što boljim uspehom, da izguram ove projekte do kraja i ako mogu da dobijem još, da pokušam da dobijem još veće prilike da se dokažem i da možda nešto novo otkrijem, pošto je to meni onako neka najveća želja da napravim neki proboj u nauci, to bi meni bilo predivno. Samo tražim priliku. Generalno moj savjet je da kolegama da ne odustaju lako, da može da bude teško, ali da imaju svoj cilj i da ka njemu stvar teže. Koliko god je teško, sigurna sam ukoliko su dovoljno uporni da mogu da pređu svaku prepreku, da imaju tu sigurno oko sebe kolege koji ih podržavaju, koji će im pomoći u tome, da se ne suzdržavaju i da streme ka tom uspehu.